Da imam čarobnu moć, mislim da bih bio najsrećniji. Voleo bih da je teren za košarku mesto gde se sve želje ostvaruju. Treniram svaki dan, svaki koš je moja pobeda. Predaja nije opcija. Čujem aplauz. Vidim mamu kako plače od sreće, a oko vrata mi je medalja od zlata. Kad bih ja bio srećan, mama bi se više smejala, a manje brinula. Ali kada bi se mama manje brinula, onda ne bi bila prava mama, zar ne? Da imam tu čarobnu moć, tu medalju bih stavio mami oko vrata. Zamislite da ste sami na jedan dan, bez moći govora. Obujte moje patike i zaboravit ćete na sve vaše probleme. E to je prava čarobna moć koju ja nikada neću imati. Ćao, Vojo. Šta misliš, kako će vreme biti danas? Će padati kiša? Baš se lepo ljuljama. Jel često dolaziš ovdje? Često, jel da? I da vežbaš i sve. Ćeš da mi daš ruku možda? Još sam imam da se ljuljam. Voja neće danas mnogo pričati sa mnom. A možda će rešiti da se sa vama ispriča. Često umemo da kažemo da dečaci kao što su Voja žive u svom svetu. A trebalo bi da vam otkrijem jednu tajnu. Ne postoje različiti svetovi. Svi mi pripadamo jednom svetu, onom zajedničkom. Još nešto da vam kažem. Sigurna sam da možda čak i sada u ovom trenutku imamo svi društvene mreže. Znate one Instagram mame koje sve stignu i da se našminkaju i da skuvaju ručak i da decu odvedu u park i da sve to lepo zabeleže kamerom. Postoje, međutim, u istom ovom svetu i mame koje vam neće sve to prikazati na Instagramu, a koje urade mnogo više od tih mama koje se non stop slikaju. To je tvoja mama, Vojo, jel znaš? Milica. Ona što s tobom ide na treninge. Ćao, mama. Koja ide i na treninge i koja ima jednu posebnu moć. Ona ima nešto što svima nama nedostaje, a to je strpljenje. Dobrodošli u Vojin svet. Sam lepo sve ispričala. Šta misliš? Ja mislim da si me ti sad sve razumeo. Mislim, možda mi nisi odgovorio, ali znam da znaš o čemu pričam. Ti najbolje i znaš. Gledaj sad šta ja umem, kako ću ja da se ljuljam. Vidi sad ovo. Ja, pa znaš i ti. Ćeš da mi daš ruku? Zovem se Milica Petrović, imam 49 godina, živim u Novom Sadu sa sinom koji ima autizam, ima 20 godina i zove se Vulja. Milice, gde je zapravo početak? Početak priče o autizmu? Pa davno, Voja ima možda nekih godinu i po dana, kad se promenilo njegovo ponašanje i kad se osjetilo da nešto se događa čudno sa detetom, do tada je sve bilo u redu. Motorika bila u redu, govor je bio razvijen, nije puno pričao, ali javio se tako u tom nekom periodu. I onda je imao neku visoku temperaturu i bili smo u bolnici i posle toga
Nakon 2 meseca polako prestaje da govori skroz, prestaje da ima kontakt s očima, ponaša se kao da je gluv, da ne čuje ništa. Ima neki mali plastični bicikl, to je znao da uvrće pedala po 2 sata, po 3 sata, onako stereotipno, samo to da radi. Znači, ako padne nešto pored njega, on se uopšte ne uplaši, ne trzne se. Ako ga viknete, on se ne odaziva. Skroz, znači, potpuno drugačije dete. Znači, dok je bio beba, on je mali bio, znaju tatu da, ne znam, leže zajedno u krevetu, tata digne nogu, on digne nogu, tata digne ruku, on digne ruku. Znači, bio je prisutan, gledao je, posmatra. Ali u tom momentu, kad se to krenulo da se dešava, skroz je bio drugačiji. Kao da ste dobili neko drugo dete. Naravno, mi smo vidjeli da nešto nije u redu i onda smo išli kod stručnjaka da vidimo šta se to dešava. Bile su razne neke dijagnoze, sumnjali su na sluh, da ne čuje dobro, prolazili smo kroz to svašta nešto i na kraju smo došli do te dijagnoze da ima autizam. To je bilo negdje u vojnoj 3. godini. Rodite zdravo i pravo dete, da tako kažem, koji ima normalan razvoj, on je rođen 10/10. Sve je proticalo kako treba i onda odjednom imate taj neki prelom i ne znate gde ste. Znači, ne znate gde da udarate, ne znate koga šta da pitate. Ja kad sam prvi put čula za autizam, doduše Voja bio nešto, imaju temperaturu pa smo završili na hitno i neka sestrica je tamo rekla, meni ovo liči na autizam, sećam se dan danas toga. Ja sam samo pogledala u nju jer to je bilo sad pre 20 godina i kusur. Malo se sad zna o autizmu, a tad se znalo još manje. Ja sam samo postavila u glavi šta je to autizam. Znači nisam znala uopšte šta je autizam. I onda smo krenuli, tu smo imali već neku podršku temerinsku, tamo je bio neki recimo vrtić za decu sa autizmom i tu smo se susretali sa tim stručnjacima, upoznali smo dosta drugih roditelja koji su imali stariju već decu, tada je bilo manje dece, male, a više je bilo ovih većih. Šta mislite, zbog čega je došlo do toga? Do autizma? Da. Pa ne znam, ne mogu da kažem da li je ta temperatura velika kod njega. Nisu znali ni u bolnici, ja sam ih pitala da li je imao neki virus, da li je od ništa to kao, to je sve nešto bilo u redu, on je imao dijareje i povraćanje, da li se tu nešto izdešavalo. Sa sigurnošću stvarno ne mogu da tvrdim, mogu da sumnjam na neke stvari, ali prošlo je tako kako je prošlo. Mi smo dobili to i nastavili smo da živimo s tim, da saznajemo što više o tome, da čitam što god sam mogla da pročitam o autizmu, što god mi je bilo pri ruci, ja sam čitala. Svet se i dalje okreće u istom pravcu u kom se okretao godinama i godinama, istim ritmom. Sunce izlazi svakog jutra, negde snegovi padaju, a moć govora još uvek nije posetila Voju. Najteže mi je bilo ta dijagnoza autizam. Znači, kad nekom kažete da dete ima autizam ili kad vam neki stručnjak kaže da dete ima autizam. Pogotovo u ono vreme, sad je to malo drugačije. Autizam vam je kao kraj priče. Otprilike, to što jeste, bit će samo gore. Biće samo gore, kako bude odrastao, to će biti gore i tako. Međutim, nismo se mi dali. Voja se nije dao, nisam se dala ni ja. Imali smo i podršku ljudi, ne mogu da kažem. Hoćeš kod mene da poljubiš? Ja tebe? Da mi sedneš kod mene? Nisam se mirila s tim. Nisam bila neko ko kaže sad je to tako pa je tako. Ne. Što god sam mogla, posmatrala sam ga. Gledala sam kako se ponaša na polju, neke njegove radnje. Skontala sam da on ima neku svoju inteligenciju. Imao je i kao beba, da je to nestalo. Mislim, meni je prvo bilo čudno kako to može da ne može da nestane. Ali, tako da
smo radili na tome, primećivala sam da ima tako neke, dobro da pamti u radnjama gde šta stoji, gde se nalazi, kad je negdje na nekom lupom mestu prvi put, ako ponovo dođe tamo, tačno zna gdje je recimo česma za vodu, gdje je ovo, gdje je ono. I tako smo nekako krenuli da fotografsko pamćenje još više razvijamo s njim. Lepila smo neke slike, reči, pa među toga smo učili, on je vraćao sliku na određenu reč. To smo lepili bukvalno selotepom i slikovnica smo sekli. Voja kao inspiracija. Za 20 godina slika je više nego promenjena. On je stasao u jednog velikog pravog momka koji je i snažan i lep. Hvala. Da li se, Milice, nekada, vidim vas kao jednu snažnu i hrabru majku, ali ipak ste za mene krhki. Jel se nekad uplašite kad Voja odluči da on negde ode sam, da li će stati, da li evo baš sad zbog ove situacije? Kako da ne, kako da ne, zato što sva naša deca, pa i ako su, ne znam, visoko funkcionalna, uvijek im treba neka vrsta podrške. Plašim se zbog ulice, recimo da ne izleti negde, iako on negdje u podsvesti zna da treba gde se prelazi ulica i sve to, ali ako on se preko ulice vidi nešto što mu se dopada, on će ignorisati kola i sve može da krene ka tome. Znači, mogu kola da ga udare, znači moram da pazim da sam uvek negdje tu, jer oni mogu negdje u svojim razmišljanjima da odlutaju neke sasvim druge stvari. Iako mnoge stvari mogu da nauče kako funkcionišu, iste te stvari im je ponekad teško da upotrebne u svakodnevnom životu. Je li ima osjećaj za strah, jel se plaši? Pa on ima, plaši se, recimo vode se ne plaši. Tu se ja bojim zato što on vode ne boji. On vodu prosto obožava. I kad je bio mali ulazi u fontane, gdje god da vidi vodu, on ulazi u vodu. Znači, a nije plivač, nisam ni ja baš neki, pa onda izbegavamo tako neke šetnje pored reka i to. Plaši se vatre, recimo. Vode se ne boji, vatre se boji. Životinje se ne plaši, ali su životinje stalno negdje s nama. Kad je bio mali, išao je u šajkaš na hipodrom, tamo jahaju konje i voli životinje puno. Tako da je na životinje navikao, tu nemamo nekih strahova. Ono što možda ga uznemiri, to je glasan zvuk nečega. Ne voli kad neko, recimo, čekićem radi. Ne voli kad se ljudi svađaju, ne voli kad... Šta može da uradi tada u tim situacijama? U tim situacijama? Pa obično se uznemiri, grize se za ruku. Ako je kući, beži brzo u kupatilo pod vodu, jer ga voda, obično ga voda najviše smiruje. Nekad znate, tako da najviše da se grize, da se uznemiri, da hoće da pobegne negdje odatle i tako. Je li bilo nekih nezgodnih situacija? Sa njim? Jeste, kad je bio mali, mogu da kažem više nego sada. Sad je on već malo neke stvari vremenom naučio, pa uspevamo to sve da ispoštujemo nekako, kako bi rekla. Ali kad je bio mali, bilo je, da. Sećam se, ali to mi je bilo baš strašno. U sred Novog Sada, u Dunavskoj ulici, u to vrijeme nije smeo slatko da jede. I pošto ima problema, on čitav život ima problema sa digestivnim traktom. I u to vrijeme nije smeo slatkiše da jede. I ja sam ga držala za jednu ruku, možda ima oko 10 godina. Drugu nisam, mislim, ne mogu u svakom momentu da vidim šta on radi sa drugom rukom, tu su i drugi ljudi i sve. I odjedno sam nešto čula da je puknula, tresnula. I ja sam se okrenula prema njemu i vidjela čoveka kako odmiče ruku, kako mu je zvizno šamarčinu, znači baš onako. I počeo da viče na njega, šta ti radiš? Šta si uradio? On je od neke devojčice oteo sladoled, bio je željan slatkog i kako je devojčica prolazila, on je dete uzeo sladoled. I krenuo je ponovo na njega, kako si ti bezobrazan, nevaspitan i čovek, znači krenuo prema detetu i ja krećem prema njemu ispred njega i govorim stanite, dete ima autizam, nije ništa namerno. Aha, kao, i onda je krenuo, ne znam kako da se izvinjavam meni, ne znam, Voji. Voja je bio sav crven u obrazu, znači baš ga je onako udario jako.
I onda smo seli na neku klupicu i onda sam ja tako pričala sa Vojom da to ne sme da radi. Mislim, oči sam bile pune suza zato što nikad ne znate, naša deca izgledaju zdravo. Na prvi pogled oni izgledaju zdravo, oni izgledaju kao da nemaju nikakav problem. Obično su ta naša deca i lepuškasta, lepa su i kad urade neki, da kažemo, ispad ili nešto tako, obično misle da su bezobrazni, nevaspitani, ne znam, sad kad su stariji misle možda da su drogirani ili pod dejstvom alkohola ili ne znam šta. I to je jako strašno. Jako je strašno, znači zato što može takvom detetu nekad nešto da se desi, a zaista nije krivo i nije prava slika, kako bi rekla, ne radi to zbog toga, nego zato što ima taj svoj problem koji se zove autizam. To. A da mi skineš, a? Pa hvala, više nisam ni vidjela da mi to pravi. Ajmo dalje. Jeste li nailazili na osudu okoline da, eto, nazvaću to kao nerazumevanje? Da, kad je bio mali, onda obično ljudi dobacuju, nevaspitan je, bezobrazan je. Ja bi njega sredio za 3 dana, to bi dete bilo super, to ovo, to ono. Da, obično da. Ali mogu da kažem, mislim, bilo i dobrih ljudi, ne mogu nikako da ih zaobiđem. I ti dobri ljudi su stvarno kao melem za dušu, stvarno, i njima ne treba ništa čovjek da objašnjava. To su ljudi kojima se ne objašnjava. A imate ljudima kojima i objasnite nekad nešto i dalje oni ne razumeju, dalje oni misle da su oni u pravu i tu od takvih ljudi gledamo i da se klanjamo koliko možemo. Ja se nadam samo da će se o autizmu više pričati i da ta neka svijest ljudi, zajednice uopšte i kod nas, a i drugde, mislim da prosto znaju ta deca da se prepoznaju na ulici, da znaju da im se pomogne, da ljudi imaju tu neku empatiju da mogu da se postave sami u nečiju kožu. Znači, postavi se u kožu neko ko ne može da govori, ne može da ispolji svoje osjećanje, svoje emocije. Zar to nije dovoljan razlog da pomognete nekom, ne da ga osuđujete? Jesu li se nekada druga deca koja nemaju autizam i slične probleme u životu plašila Voje tokom odrastanja? Da. Jesu, u parku recimo, kad ima običaj tako da grize rukicu, pa ne znam, zaleti se ka nekom detetu, pa zagrize sam sebi ruku, oni svi pobegnu, misle da hoće da ih udari. Retko koje naše dete je baš agresivno da će udari nekog. Većina njih je možda autoagresivna u tom nekom smislu, ali nikad neće udariti. Nemaju te neke podle namere, nemaju te neke zlobu da hoće nekom da nanese zlo. On ako se uznemeri i potrči, on može slučajno da zakači neko dete, ne da Bog pa da to dete padne, ali to nije namerno, znači on otišao i gurnuo to dete da padne. Znači oni kad se smeju, srećni su, smeju se. Kad plaču, plaču. Kad su nervozni, nervozni se. Nema glume, nema toga da će oni to da obuzdaju. Oni se ponašaju onako kako se osjećaju. Voja je danas jedno umiljato dete zarobljeno u telu džina. Veliki smo, pa da. Bogu hvala. Jel' tako? Tako. Što će kod mene? Ljubav mamine. Pazi samo da se ne udariš. Borba je velika. Najveća je borba sa ljudima, najveća je borba sa neznanjem. Znači, mi naučimo da živimo s našom decom i nama je to je naš život, to je okej sa njima. Ali kad uđete na ulicu, kad uđete u autobus, kad uđete u ambulantu, vi uvek morate nešto da se opravdavate, uvek morate nešto da se izvinjavate, uvek morate da objašnjavate. Ne znam, ako sam ušla u ambulantu, moram da idem preko reda, on ne može da čeka dugo, on će se uznemiriti. Ljudi se bune, kako to, šta to, zašto to. Uvek morate nešto da objašnjavate i to je jako teško. I jako naporno. Mislim, svi ti pogledi, to je stvaranje neke tenzije, mada oni zakonski imaju prava da idu i preko reda i to je njegovo pravo, ali uvek ima neko da pita zašto ovo, kako ovo i tako. Zato što je on jedno normalno dete.
Da, na izgled izgleda to sve kao da funkcioniše, ali recimo ne može da čeka dugo, uznemirit će se, nije mu to... Ispašće neki drugi problem iz toga. Tako da, evo, ne znam, on ne voli da baca smeće po ulicama, čak ga i skuplja. Ako meni slučajno na papir padne, on uzme. Ako je papirić, on meni da ga stavim u džep. Ali voli flaše da baca, mislim, to mu je neki tik. I nedavno je baš bacio flašu iz autobusa na prva vrata, ja mu nisam dala, nemoj Voja, nije lepo, međutim on je bacio tu flašu i ta je flaša zveknula. Uživaju u tom nekom zvučnom, to njemu nešto u njegovoj glavici predstavlja i znači. Da je čovek stao s biciklom i ko je bacio flašu vozaču, ja kažem, mi smo, rekao dečak je sa autizmom, on je meni 10 puta Ivana rekao kako vas nije sramota i kako vas nije sramota. I sram vas bilo i sram vas. I ja se stojim i ja kažem, stvarno ne znam kako da vam objasnim, dete ima autizam. Ne, sram vas bilo i sram, ja sam se uplašila da ne uleti još unutra, da ne udari mene ili Voju. Mislim, ispada kao da on namerno sad to baca smeće i ne znam šta radi, a nije to. Naravno da to ne treba da radi, da to nije lepo, ja mu stalno to govorim i on mnoge stvari je naučio da ne treba da radi, ali eto, dešavaju situacije kada on to ne može da iskontroliše, desi se, nekom to nešto zasmeta, misli da je to sad namerno, neki bahati momak baca smeće iz autobusa i to je to. Umorna od objašnjavanja, ali ne i od života. Umorna od ljudi, ali ne i od Voje. A volja je život. Milica ima pravo da ide preko reda, ali nema pravo da bude bolesna. Nikada. Strah, šamar, odluka. Jedini strah ove majke je da ne može da savlada snagu svog sina. Dobio je snagu, ali je dobio i samosvest. Svi ljudi koji su u tom trenutku prolazili videli su taj šamar, ali niko nije odreagovao. Voja i njegova mama Milica komuniciraju preko tastature. Voja ne govori, ali zar i mi sve manje govorimo? Više komuniciramo preko poruka i mailova. Nema neke velike razlike. Tako je, bravo. I? Tako je. Samo razmak, dobro. Ajde, kaži nešto, hoćeš. K? K? U? Vas dvoje ste sada ovde sami. Tako je. Zbog čega ste sami? Pa sami smo ja i Voja već, ovo će biti 14. godina, kako smo se razvela od muža. Pa ne znam, eto tako ja i Miša smo upali u neku krizu, da kažem, nismo nešto mogli više zajedno da funkcionišemo. Desio se i taj problem i sa Vojom, desile su se razne tu neka, ne razmišljamo isto o istim stvarima. Nije bilo dobro, u jedno vrijeme nije bilo dobro da ostanemo, ja i Voja, da ostanemo zajedno u stvari u takvoj jednoj zajednici. I zbog toga smo otišli, a mogu sad da se pohvalim da Voja ide svaki vikend kod tate, da ima jako lijep sa tatom odnos, emotivan i topao i sad kako je izrastao velikog momka, tačno mu ta muška figura imponuje mu. Više vezan sad na neki način s tatom nego što hoće sa mnom da bude. Mislim, sa mnom je, kako bi rekla, non stop, pa verovatno sam mu nekad i dosadna. Tako da od tate sad ima lijepu podršku i to je to. Provode kvalitetno neko vrijeme. Nemate konkretno vaš krov nad glavom? Ne, živimo u socijalno zaštićenim uslovima i to sam zahvalna gradu Novom Sadu i Centru za socijalni rad što su prepoznali naše breme jer smo pre toga bili 8 godina podstanari. Isti takav stan smo plaćali i svu tuđu negu smo davali na te troškove. Tako da nam je ovo sada, puno nam znači. I dalje je teško, mali je prostor, sve to stoji, ajde kad je leto i dvorište i sve to, ali kad je zimi dosta je to malo, ali opet nam je to neka sigurnost i puno nam znači. Verujem da zbog Voje niste mogli da radite. Tako je. Inače, i kad ljudi žive u porodicama ne mogu da rade kad su kad imaju dete sa autizmom, obično jedan roditelj ne radi. Kad je Voja išao u školu, imao je asistenta, pa sam onda možda mogla nekada odem da spremim neki stan ili nešto tako na 2-3 sata, 4. Sad mi to ništa nemamo. U boravku
boravi 2,5 sata zbog tih njegove fiziološke još uvek problema. Nadamo se da će to biti malo duže. Pa on je problem sa digestivnim travmama, ne smije svašta da jede. Onda ako se prejede, prenapije, onda krene da povraća. Često ide na WC, ima tu hiperaktivnu bešiku. I onda ima to se tamo dosta zahtevno da to se proprate svoje. Međutim, Voja ide sada nabolje. Stalno smo na nekim terapijama, stalno kupujemo neke čajeve, preparate. Sad pije i lekić neki, pa polako. Mislim da će se vremenom, da će moći više vremena da bude, ali dobro je što je krenuo da se otvara ka drugim ljudima. Ima tamo svoje drugare, ide s njima u šetnju, ima tu fiskulturnu salu, znači ima neki mimo svet, mimo mame, što je jako bitno da se otvara, da on gradi njegov svet s drugim ljudima na odnosu na njega. Zato što mi roditelji smo uvek tu negdje iza, čuvamo im leđa, kako bi rekla, uvek smo mi. Sad jako je bitno za njih u jednom momentu da i oni krenu da se osamostaljivaju, jer ja naravno neću živjeti još 100 godina, a njemu je jako bitno da se on jednog dana, kad se to desi, ima neko iskustvo i ostane, ja kažem, nadam se u nekom humanijem i boljem svijetu i okruženju za tu decu. I za sve nas. I za sve nas, tako je. Još, meni telefon. Ćeš ti da slušaš još? Ovako, Milice, kad ga pogledate sad u njegovim 20. godinama, kada deca, u stvari već odrasli ljudi, spremni su da samostalno žive, baš to što smo i pričali. Jel biste nekad u nekoj mašti voljeli da i Voja ima devojku? Da, naravno. Iako mi je to bilo strašno kad vidio mali, 13-14 godina i sad tako lepuškasti, imaju dužu kosu, pa ne znam. Idu neku devojčice sa strane i baš onako ga gledaju, vidim da ga simpatišu, no ne znaju da on ima autizam, znači ne znaju da dete ima problem. I onda mi to uvek bilo mi teško kao roditelju da to negdje pregranim. Ali što je znam, vremenom naučite da živite s tim i to je moj svet i njegov svet, nema tu. Gledamo da izvučemo sve najbolje što možemo i tu neku pozitivu i ta deca su stvarno divna i nauče nas da bezuslovno volimo. Iako nema to nešto, ti njega ipak voliš, zato što je tako kakav jeste. I iskreno mogu da vam kažem da oni izvuku sve najbolje iz nas. Izvuku sve najbolje iz roditelja i sve ono što mislite da nemate, da ne postoji, oni to vrlo dobro izvuku. I tu neku borbenost i ja nikad nisam bila tako možda ni borbena, ni ne znam šta. Sve to meni Voja dao, znači bukvalno. Sam sve to dobila i naučila sam od njega da živim sada, u ovom momentu, u ovom terenu. Posmatrajući njega vidim koliko se divi tako i prirodi i svemu tome, kako on to sve posmatra. I nema čovjek vremena da razmišlja toliko ni o budućnosti ni o prošlosti. Tu smo, oni su zaista žive sada. Ja sam dete s autizmom. Ja nisam autističan. Moj autizam je samo jedan aspekt mog karaktera i ne definiše me kao osobu. Jeste li vi osoba s vrlinama i manama ili ste debeli, kratkovidni, nosite naočare ili ste nespretni? Moje opažanje je poremećeno. Vama možda izgledam kao povučena ili čak ratoborna osoba, no sve što ja pokušavam je da zaštitim samog sebe. Nije da ja ne slušam upute, ja ih jednostavno ne razumem. Kada me zovete s drugog kraja prostorije, evo šta ja čujem. Vojo. Umesto toga, obraćajte mi se direktno jednostavnim rečima. Vojo, molim te, dođi da plešemo. To mi jasno govori šta želite da učinim i šta će se dogoditi sledeće. Ako treba iskreno da vam se obratim, reći ću vam sledeće. Današnje snimanje je izuzetno, ne mogu da kažem teško, ali reći ću da je jedan veliki izazov, zato što je Voja po prirodi radoznao i želi sve da dodirne, da ispita, možda bi nam nešto i rekao, ali eto, ne može da kaže. Ako me pitate da li sam se u određenim trenucima plašila, jesam. Da li se plašim sada možda? Plašim se. Ali ne da će Voja meni možda nešto uraditi ili da će nešto slomiti, već jednostavno valjda je u ljudskoj prirodi da se čovek
plaši kada je neko pored njega tako jak, kada bi mu se možda u nekom trenutku nešto učinilo da je zanimljivo i da na neki način može nekoga da povredi. Ja sam sigurna da Voja ne može nikoga da povredi. Možda može kilogram soli da mi prospe na glavu jer mu je to zanimljivo da gleda. Ali on jednostavno ne razume ljutnju, bes i grdnju i to je nešto što je zaista zabranjeno u Vojinom prisustvu. Bilo šta da se dešava kada deca ili odrasli sa autizmom imaju problem, nema grdnje, nego samo ono što smo rekli na početku priče, strpljenje i mir i slušanje i pokušaj da se nešto razume. Je li tako, Vojo? Si mi razumeo? Nešto što sam ja sad pričala. Mislim da jeste. Razmišljaš? I baš je lepo vreme, sad se prolepšalo, jel da? Jeste, neće padati kiša. Neće. Evo vidite, ništa strašno, to je čista ljubav. To je ljubav. Ode. Tako i u ljubavi uglavnom odlazi. A ja sam ponosna danas na njega. Dozvolio nam je da završimo snimanje. Vreme je da se on druži sa njegovim najboljim drugom Borom. Hvala Milice, vreme je za akciju. Važi, duša. Da mi zaigraj zajedno, dečka, ajde. Ponekad svet treba da pogledamo njihovim očima, jer ćemo tada videti bolje mesto za život. Ovo nije pesma za one sa slomljenim srcima. Nije tiha molitva za one što ih je vera napustila. Ja neću biti samo jedno dete u gomili. Čućete moj glas, kad budem glasno viknuo. To je moj život, sad ili nikad. Neću živeti zauvek. Samo hoću da živim dok sam živ. Meni je teško da kažem što u stvari želim, kada ne znam da izrazim rečima ono što osjećam. Mogu da budem gladan, frustriran, uplašen ili zbunjen. Ali te reči su izvan moje mogućnosti izražavanja. Pripazite na moj govor tela. Povlačenje, uznemirenost ili druge znakove. Baš mi je drago što ste ovdje. Ćao, Vojo! Ja, vidi. Bora, ajde pozdravi se drugarima. 25 drugaru. 25 drugaru. Ajde se javimo. Ajde. Vakio, ovi se puni. Šta si donio drugaru, a? Šta si donio svom drugaru? Hoćeš ga počastiti? Ajde. Milena Radoja, 51 godinu. Majka dva dečaka Bore, koji ste trenutno u ovoj emisiji, i Petra, koji napunio 17 godina. Trenutno se nalazite u Sremskim Karlovcima. Ovo je Dvorska bašta, jedno prelepo mjesto u našim Sremskim Karlovcima.
Milena, ko je ovo iza vas? Ko je ovaj lijepi dečko koji se ovde šeta kao maneken? Ovo je jedna ljubav u stvari. Ovo je nešto posebno što je rođeno pre 21 godinu. Dečak koji je iz spektra autizma, sad već momak. Malo teže prelazim iz te situacije dečaka u momka. Vrlo rano smo saznali za tu dijagnozu s njegove 3 godine. Društvo iza nas, koje vidite, Milica i Voja, već slavimo ove godine punoljetstvo našeg poznanstva. U stvari, oni su nas ispojili, Vojo i Boro. Naš crno-bijeli svijet i naš, u stvari, tako reći, naš životni put. Vojin najbolji prijatelj išao je u srednju ekonomsku školu i diplomirani je kuvar. Ume da sprema razna jela i samostalno ide u prodavnicu. Žene su mu smisao života i hoće, a i voleo bi da jednog dana ne bude sam. Boro je dečak koji u suštini ima neku komunikaciju, tako reći, naravno ne svog uzrasta. Bojo je dečak koji nema verbalno, ali zato neverbalno se vrlo vješto izražava, čak možda bolje od djece koje imaju konkretnu verbalizaciju, komunikaciju. I dvojice jako ne pričaju u suštini govorom, tako reći, našim. On se vrlo dobro poznaju i vrlo dobro znaju, družimo se već dosta dugo godina, a isto tako jedan bez drugog ne mogu. Znači, ako se ne vide nekih određeni period zbog situacije u kojoj smo se mi našli i nalazimo se trenutno, ali se uvijek trudimo da se družimo. To je i s jedne i s druge strane, s Borine i Vojine strane, opšte nezadovoljstvo zašto se mi ne viđamo, zašto se ne družimo, zašto se ne posjećujemo. Gledaju jedne druge slike, snimke i to je nešto posebno. U stvari, sva njihova komunikacija, verbalizacija i druženje se svode u stvari na jednu veliku ljubav, na jednu veliku iskrenost, bez laži, bez prevare, bez svega onoga što je izopačeno i onoga što svijet čini, nažalost, nemoralnim u stvari. Hvala. Sviđa mi se devojka bez lepa. A ko je Boru naučio da on, eto tako, jednu devojku pomazi po kosi, pa da kaže da mu se više dopada puštena kosa nego lep? On se meni na neki najlepši i najiskreniji način obraćao. Pa ja moram da kažem, vrlo rano smo naučili mi kroz njih da nije sve autizam. Sama ta neka Bora, inače da kažem, ljubitelj žena i voli žene, to je smisao njegovog života. I možda vrlo vješto i vrlo zna da izrazi te svoje emocije. U stvari oni ni ne znaju da kriju emocije. Oni ono što misle pokažu ili kažu, onaj ko zna. Smatram da svako naše dijete, one čak koje ne upotrebljava govor, imaju unutrašnji govor s kojim oni možda malo teže i to je nešto što ne razumiju drugi. Da oni svi imaju izrazito veliku moć osjećaja za druge, emociju za druge i što ono što smo mi svi zaboravili, to i dalje ponavljam, to je ljubav. Njima je ljubav najznačajnija u životu. I smatraju ti te svijet dobrim, što nažalost u ovom našem malo teže ide, ali oni nas uvijek vraćaju na onaj pravi put ljubavi. Ja se, Milena, ne sjećam da me je nekad neki drug ili simpatija pogledao pravo u oči i rekao lepa ti je kosa. Izgleda da mnogo toga može da se nauči i od Bore i od Voje. Naravno, to je sigurno. Vjerujte mi, dijete tipično, da kažem sad tipično, to su tako reći neki moderni nazivi, tipičan, atipičan, meni su svi tipični, će doći iz interesa, iz koristi, da vas zagrli kao roditelja, kao druga, kao prijatelja, kao rođak ili bilo šta. Naše dijete to neće uraditi iz tog razloga, nego baš će uraditi po 100 puta dnevno, prići će vam i poljubit će vas i reći da vas voli. To znači sa nekim uzrastom od 20-21 godinu, rijetko će ko uraditi, čak i sa manjim uzrastom. Vjerujte mi, se sve svedi na interes u stvari, nažalost je tako. Kod drugih ljudi. Kod njih to nema. Sve se svede na interes
ili na internet. Na početku današnje priče govorila sam o mamama sa Instagrama koje sve stignu da urade. Da skuvaju, da se našminkaju, da odu u provod, da odu u teretanu, da srede kuću. Sve je to tako neki lažni sjaj. Ja danas govorim o ženama, majkama na prvom mestu, čiji sjaj ne stigne da se vidi i ne ceni se dovoljno i svaka vam čast za sve što radite za vašu decu. Ja ću biti slobodno, nadam se da se neće to nešto odužiti, produžiti, da vas pozovemo na, nadam se da ćemo napraviti, ova nas je korona malo, eto tako, uzdrmala, i sigurni budite da ćemo vas pozvati na žurku, to uglavnom bude djeca, naravno i roditelji sa invaliditetom, da vidite tu u stvari pravo i iskrenu odušak i vesele duše tih roditelja, žena, pogotovo mi majke, uvijek smo onako, da kažem, u toj nekoj priči više upućene zato što napustimo ili posao, neku porodici mora napustiti posao da bi se bavili s tim djetetom, ali to je toliko da su drugi ljudi koji nemaju ovo što mi imamo prosto u čudu. U čudu koliko je energije i svega postoji u jednom stvorenju nas roditelja i jako nam je, vjerujte mi, ni malo nije lako, ali oni su ti koji nam daju snagu svemu ovome. Svaki njihov pokret koji je urađen, govor ili bilo šta drugo, ne kaže se samo o govoru, za nas je nešto ogromno, za druge ljude je to sitnica, a za nas je to ogromna i velika stvar. Pobeda, je li tako? Tako je. Meni je drago što ste došli ovom prilikom moju Milicu. Milica je neko koga dugo poznajem. Znači, mi smo negdje udaljeni od naših krvnih srodnika, da kažem. Neko ih ima, neko ih nema, ali uglavnom ta udaljenost. Mi smo možda i više od prijateljstva, drugarstva. Mislim, to je neopisivo. Tu smo jedan za drugu u svako doba. Čujemo se po par puta dnevno. Ako prođe da se ne čujemo, znači da nešto nije u redu. Podrška smo jedna drugoj. Za naše klince, za nas sami. Milena, sada kad ste tako na okupu zajedno, samo jedno pitanje imam. Jel znate šta je sreća? Ovo. Da. Sreća je porodica, prvenstveno naravno porodica. Porodica je nešto dakle sve kreće. A ova dva anđela koja su pored nas, oni su nas spojili, oni nam daju snagu. I koliko god bio težak život, oni su ti koji u stvari uvijek nam vidimo bolje sutra. Nama je naravno, uvijek se pitamo šta sutra, ali sam Bog će vjerovatno i za njih naći puteve kao za svakog od nas. Ali ovo je nešto posebno, jer čovjek koji se spoji ovakvom energijom kao što su Vojo i Boro, to je teško raskidivo. Znate, to je nešto što, u stvari to je neopisivo, to se ne može riječima ni opisati. Moje Mice je moje nešto posebno i meni je jako drago i vjerujte mi, sve što mogu dala bi za nju u ovome svijetu. Ona je velika podrška u mom životu i osoba koja je stvarno u svakom momentu bila tu za nas. I u lepom i u ružnom i neko ko možda ga u ponoć nazovete da vam nešto treba. Iako nije dobro, ona će doći, pomoći će. Prema meni, ona je prema svima takva, ali prema meni ima, svaki dan me nazove, pita me kako sam, šta radim, da li je sve u redu, kako je Voja. Znači to, ako me ne nazove, to je kao da taj dan nešto fali, nešto nije ispunjeno do kraja. I jako mi puno značilo u Vojinom odrastanju i u životu i u svemu što nam se dešavalo. Imali smo tu Boru i neka svoje iskustva razmenjivale i to je nešto što neopisivo prijateljstvo. Ja nemam roditelje, rano su umrli i jako puno imam sreće u prijateljstvu, da kažem, i to mi jako puno znači. Thank you.
Verovali ili ne, Bora je diplomirani kuvar. Ima jedan san, a san mu je da se oženi i obožava žene. Planira i da polaže kako bi dobio vozačku dozvolu. Lepo je sanjati. Nažalost, mi znamo da svi njegovi snovi nisu ostvarivi. Molim, Boro. Ivana, je li bilo slatkiša u 14. veku? U 14. jeste, uvek je bilo slatkiša. Ali ti umeš da napraviš slatkiše? A koje slatkiša nije bilo u 14. Nije bilo reforme. A sad ćemo mi da napravimo jednu reformu. Kao što sam već rekla, Bora je kuvar. Da li je trik bio u 14. Ne znam, stani ovde pored mene da nešto ispričam. Da li je Milka bila u 14. Bora voli da ima simpatiju i njegova mama se nada da će jednog dana naći ljubav koja će biti više platonska ljubav jer ona druga verovatno nije moguća. A sada malo o snovima Milene i Milice. Sve majke ovakve dece maštaju da će jednog dana postojati kuća gde će sva ova deca imati svoju bašticu i gde će moći da se druže. Ipak imaju taj osnovni strah koji je i najjači. Plaše se šta će biti kada njih više ne bude bilo. Sa sigurnošću mogu da kažem da će biti snova i da će biti dobrih ljudi. I znam da i vi koji ovo sada gledate, možda na neki način možete i da im ostvarite taj san dok su njih dve žive. Toliko od nas za sada. Bila je ovo jedna veoma izazovna priča koju je bilo jako teško dočarati, ali uz ljubav sve je nekako lakše. Ćao, Boro, idem ja. Ćao, odah. Nemojte. Pa moram da idem. Moram da idem da snimam drugu decu. Ćao. Vlado. Ćao, volim te. Vlado. On nek ostane tu kod tebe. Molim vas, volite me bezuslovno. Isključite misli poput kad bi on samo i zašto on ne može. Ni vi niste uvek ispunjavali sva očekivanja svojih roditelja. Ja nisam izabrao da imam autizam. Sa autizmom sam se rodio. Možda neću biti dobar u uspostavljanju kontakta očima, ali u razgovoru. Ali jeste li primetili? Ja ne lažem, ne varam u igrama. Ne zadirkujem svoje prijatelje i ne sudim drugim ljudima. Zapamtite da se autizam događa meni, ne vama. Bez vaše podrške moje šanse za uspešno odrastanje su male, a uz vašu podršku velike. Verujte, ja sam vredan.